Dobro veče, evo nas ponovo u Kerbal Space programu. Opet sam izabrao raketu Orbiter 1. Opet se lanciramo u orbitu i već sam uzeo dve misije. To su da izvršim, da izađem sa astronautom u spacewalk u orbiti oko Kerbina i da testiram padobran. To je ovaj MK-16 padobran koji standardno koristimo. Sada ćemo da krenemo na lansiranje. Malo mi je raketa pobjegla sa kursa, ali na veze okrenut ću je na istok. Malo da je nagnem prema istoku i lanciram sada, to jest aktiviram raketni motor na tečno gorivo. Još ću malo da naginjem raketu da dobijemo na brzini. Isključio sam potisak iz prostog razloga što imam dovoljno kinetičke energije i brzine, to jest da izađem u svemir. Evo, već sam u svemiru i sada ću samo da zarotiram raketu da bude paralelno sa planetom, isto kao i prošli put, i samo ću da aktiviram pun potisak u ovom sad momentu. I kliknut ću na Maneuver mod i pratim periapsis kao i u prethodnoj epizodi. Evo, potrošio sam svo gorivo i otkočio sam ovaj zadnji deo, samo ćemo da vidim gdje se trenutno sada nalazim. Kad budem bio malo na većoj visini, onda ću aktivirati ovaj motor. Što bi rekli, drugi stepen motora na tečno gorivo. Ali ću malo ubrzati vreme da ne bismo čekali da što pre dođem do ove gornje. E, sad sam negde blizu. Samo ću ponovo da korigujem položaj da budem paralelno sa planetom. Ovako, i sada ću da aktiviram pun potisak i opet gledam periapsis. Dakle, kad periapsis bude došao do nekih, do preko 70 km, onda sam u orbiti. Mislim da je ovo ok. I sada sam ušao u stabilnu orbitu. Evo, kao što vidite, ovako izgleda moja orbita oko planete Kerbin.
Dakle, ponovit ću, apoapsis je najviša točka. To je najudaljenija točka od planete. A periapsis je točka gdje sam najbliže planeti. Sada ću da izađem sa astronautom, Jebediahom. Kliknut ću na EVA. I evo vidite, ispunio sam zadatak. Evo ga Jebediah, sad može da se ovdje šeta po kapsuli, mogu da ga odvojim. Evo ga, odvojio sam ga čak od broda. S tim što neću puno da ga odvojem, kliknut ću odmah na F da mi ne bi pobjegao broda ili da se ja ne bi previše udaljio od ovog mog orbitera. I sada ću da kliknem B da uđem u kapsulu, samo vidim da li mogu da pošaljem EVA report. Mogu. E, s tim što nemam komunikacioni uređaj. Dobro, nije bitno, pritisnut ću B da se vratim u orbiter. I sada ćemo da se vratimo, pošto sam ispunio zadatak, vratit ću se i sada ću da vam pokažem, aktivirat ću SAS ili SAS, kako već želite ga nazovem. I sad, osim ove asistencije stabilnosti koju sam imao u prethodnim epizodama, sada imam još dve dodatne opcije, imam Prograde i Retrograde. Ako se sjećate, u prethodnoj epizodi da bih se vratio u orbitu, odnosno da bih se vratio na planetu, ja sam ručno okretao brod u retrogradnu putanju. Sada ću to uraditi automatski, kliknut ću ovdje na retrograde i vidite, on se sam okrene. To jest, pilot ga sam okrene, pretpostavljam da je dobio prograde i retrograde zahvaljujući ovom iskustvu što dobio jedan XP i jednu zvezdicu u prošloj epizodi. Pretpostavljam je to, nisam baš potpuno siguran. U svakom slučaju, sada je vreme da se vratimo na našu planetu. Aktivirat ću, dakle, potisak, ali ne skroz do kraja, nego nešto malo, zato što želim da mi bude negdje ovdje oko 20 do 30 km periapsis. E, dobro, 16 km, može i tako. I sada polako krećemo u povratak na našu planetu. Tim što ću sada da otkočim i ovaj ovdje raketni motor, okrenut ću se u stranu, isto kao i prošli put što sam uradio, sam ću da isključim ovaj SAS. Evo ovako. Eto ga, otkočili smo ga. Ponovo aktiram SAS i aktiram retrogradno da se okrenem, jer kao ako sećate iz prethodne epizode, ulazak u atmosferu je prilično vruć i želim da ovaj donji deo koji ima štitnik protiv toplote bude okrenut prema atmosferi. Sada ću malo da ubrzam vreme da ne bismo čekali. Evo vidite, kad se ubrza vreme onda dođe i do poremeće putanje, vidite da mi je za trenutak bio pobjegao. Okrenula se kapsula, Jebediah nije baš pratio ovu retrogradnu putanju. Opet ćemo malo da ubrzam vreme.
Baš lepo izgleda ova planeta iz svemira. Evo, sada smo počeli da ulazimo u atmosferu. Sada ima brzina je 2368 metara u sekundi. Evo, počela je plazma da se pojavljuje. Mislio sam da će ranije da se pojave, ali pojavljuje se tek kad ulazimo u ove gušće slojeve atmosfere. U prošloj epizodi sam rekao da proverim verovatno na NASA-inom sajtu da vidim što je uzrok ove plazme, da li trenje ili sabijanje ovde vazduha. Nisam proverio, zaboravio sam. Nadam se da neću zaboraviti to za sljedeću epizodu. Sada pratim ovde da budem između 9 i 13 hiljada metara i ovaj ovde deo pratim da aktiviram padobran u tom trenutku, s tim što se nadam da će brzina da padne na 40 do 100 metara u sekundi, jer ako budem išao prebrzo neće biti zadovoljen ovaj uslov ovde. U svakom slučaju mogu da uzmem neku manju raketu da ne izađem potpuno iz orbite, to jest da ne izađem iz atmosfere kako bi povratak bio sporiji. Dovoljno sam usporio. Ja nalazim se na 17 km i sad ćemo da aktiviramo na 13.000 metara, odnosno na 13 km ću da aktiviram padobran. Još nisam došao do 100 metara u sekundi, dalje mi je brzina 300 metara u sekundi. Sad ćemo da vidimo. Evo vidite, tri uslova su ispunjena, ali nije brzina ispunjena. Da, nisam uspio da obavim ovaj zadatak, jer morala je brzina da mi padne ispod 100 metara u sekundi na ovoj visini ovde, a ja sam išao preko 200 metara u sekundi, tako da bih uradio ovaj zadatak ovde, napravit ću jednu manju raketu koja će biti namenski samo za test ovog padobrana. I da ne napuštam atmosferu da bih imao manju brzinu u startu. Ups, što je sad bilo? Nisam izgleda smeo da ubrzam previše vreme. No dobro, džebe da je preživeo. Da, ne sam da ubrzam vreme prilikom sletenja. Dobro, sad imam 344.000 kredita. Sad imam šta mogu da unapredim. Pa idu napredim ovu zgradu za pravljenje raketa.
da bih mogao da napravim više od 30 delova. Dakle, to će biti, sad ću moći da postavim 255 delova na raketu. Kliknuću na upgrade. Za sada samo ću to da upgradeujem i da vidim da li mogu da kupim nešto od... Ne mogu ništa da kupim. U svakom slučaju, jedan od zadataka je uspešno obavljen i dobio sam dosta kredita. Tako da u sljedećem epizodu ću da pravim veće rakete koje će lakše doći do orbite i moću da postavim još neke naučne elemente, kako bih pravio neke naučne eksperimente da bih dobio poene za nauku. Eto, toliko za ovaj put. Hvala na pažnji i doviđenja.